Na letnjoj sceni kraj Kolubare, peto veče najveće valjevske kulturne manifestacije, počelo je maskembalom predškolaca u organizaciji ustanove za decu Milica Nožica. Simpatično, veselo i razdragano šetali su scenom u najrazličitijim kostimima, bez imalo straha kao pravi mali glumci. Bilo je tu princeza, prinčeva, raznih njima omiljenih likova iz bajki, crtanih filmova i stvarnog života. Žiri je imao težak zadatak da od 160 originalnih maski izabere najbolje. Verovatno zbog neodlučnosti, najbolja maska bila je mala sirena Lena Đurđević, a druga sa dva najmanje, znači najbolja Katarina Radmilović. Pored ove dve podeljeno je još 10 diploma za najveću, najstrašniju, najoriginalniju i ostalo naj. U galeriji 34 doktor nauka iz oblasti turizma Vesna Mandić održala je predavanje Nepokretna kulturna dobra Valjevskog kraja u funkciji razvoja turizma. Pokazuje koja su to nepokretna kulturna dobra podeljena po njihovom stepenu zaštite, odnosno govori o dobrima od izuzetnog značaja, od velikog značaja i o kulturnim dobrima. One su predstavljena, zatim su valorizovana, odnosno pokazuje kolika je njihova mogućnost i da li mogu da se stave u turističku funkciju, zatim da li imaju tržišnu vrednost i da li će njihovo stavljanje u turističku funkciju dovesti do njihove degradacije, oštećenja ili će ih možda čak i unaprediti. Zatim se posmatra koji su to znameniti ljudi koji su živjeli na ovim prostorima, ustanove kulture koje se bave zaštitom, propagiranjem nasleđa, ali u isto vreme obrađuje se promet turista, govori o nekim strateškim ciljevima daljeg razvoja, zatim o ljudskim resursima, kulturnom nasleđu uopšte i na kraju jedan onako interesantan osvrt na to da vidimo kako su i naše komšije uradile tu njihovu valorizaciju i kako su one stavile u turističku funkciju njihova nepokretna kulturna dobra. Nakon toga na letnjoj sceni prikazana je predstava za decu Bode Ninkovića Šalala bajka. Ой, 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 ой